Šta je to što možda ponudimo? Pa sve pre svega možda ponudimo hranu koju možda proizvedemo. Možemo da podignemo prehrambenu industriju. Možemo da ponudimo energiju koju možda napravimo i treba da uložimo u treću oblast, to je obrazovanje. I mi smo promenili Srbiju, mi smo je pokrenuli. Ona počinje da diše. Ljudi počinju da primaju plate. Znate vi šta znači kad mi sutra izvozom, radom, pokretanjem Srbije dovedemo od toga da veći ljudi prima platu? Onda oni prime platu jer smo mi izvezli njihov proizvod. Pa odu u prodavnicu, pa u toj prodavnici kupe nešto, pa prodavačica prima platu. Pa onda ovo što proizvodi ima gde da proda, kome da proda tu u samoj toj sredini. Pa i oni primaju platu, pa oni troše. I zavrtite jedan krug ljudi koji primaju platu, rade i ova zemlja se razvija. Znači, verujte mi, uhapsite svakoga ko je nepošten. Svakoga ko je lopo. Neću vam reč reći. Nemojte toga pravite politička hapšenja i predstave za narod. To je problem. Ali neće hapšenja dovesti od toga da u ovoj zemlji ljudi žive bolje. I nećemo i u ovoj zemlji, ne nudi Demokratska stranka, ako oni kažu Mišković i Đilasovu vladu. Neće ova zemlja ni Miškovićevu vladu, ni Đilasovu, ni Vučićevu. Ova zemlja hoće vladu kvalitetnih, stručnih, pametnih ljudi koji mogu da pokrenu napred, daju ljudima posao, imaju čega da žive i tako funkcioniše. Tu vladu ćemo dobiti ako naša lista, koja se ne zove slučajno, sa Demokratskom strankom za Demokratsku Srbiju, dobije poverenje građana 16. marta. Ja sam zaista veliki optimista. Verujem da je ova zemlja za ovih dve godine shvatila. Znam ono što vi znate, da vam prilaze vaši prijatelji, poznanici, ljudi, da vam kažu, ljudi, šta se ovo dešava? Ovi će sve da upropaste. Shvatili smo šta se desilo pre dve godine. Dali ste im šansu, dali smo im šansu, ali oni će da unište sve živo. Takvih je svaki dan sve više i više. Takvi će izaći. Pravo je Bojan. Neće biti puno belih listića, bit će puno žutih listića.